veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog dana? Evo nas, ekipa moja lijepa, poštena. Znate gdje smo, na benzinskoj pumpi. Lagano idemo da pripremimo šta za klopenzi, bitenzi. I šta da vam kažem, evo, u današnjem videu pravimo lagano rižu i piletnu. Prije početka videa nemojte zaboraviti da bacite jedan like, da se pretplatite na kanal ako to već niste odradili, naravno ostavite vaš komentar. Ali prije početka isto videa treba da pozdravimo Čenana Habibovića. Veliki pozdrav druže za tebe, hvala ti što si tu i naravno pozdrav za svu moju ekipu i za sve moje vrijedne pratioce, jer da nije vas ne bi bilo ni mene, iskreno vam budem. A naravno nemojte zaboraviti naše sponzore TehnoClix, ako vam treba navigacija ili bilo što od IT opreme, tu je naš TehnoClix. Ako polažete vašu vozačku, obratite se našoj autoškoli Smart iz Tuzle, naravno, znači Tuzla, Kalesija, Živince, polaganje vozačkog ispita za BC, ne znam ima li, to ću vam slagati, ali nazovite, imate broj u opisu. A šta još imamo? Imamo sponzora Cargo Balkan, naravno ako trebate transport vaše robe, ili ako tražite transport, ako tražite utovar, tu je naš Cargo Balkan, posjetite. Šta imamo još? Imamo. ZG Auto iz Banja Luke, ako se upotrazi za auto, naravno tu je naš ZG Auto, vidite ima li šta za vas. I eto ga, ne mogu vam ljudi zablokirati mozak, uživajte u nastavku videa. Vidjet ćete kako je to jednostavno, nije ništa komplikovano, neću stvar ni govoriti vam šta ćemo i kako ćemo, nego samo ćemo praviti. Evo piletni, evo nož, treba mi nož, ovo mi treba. Nećemo uzeti sve, pošto ćemo ostaviti da imamo i sutra. Danas je nedelja, ekipa moja. Nedelja. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Evo sad ćemo četiri uzeti komada, sutra ćemo ostaviti ova tri komada. Evo, moram ovo sad samo zamotat, uzet ću ovu kesu pa ubaciti. I ostavim. Tu. Sjetio sam se da ne prljam ovo, odmah ću uzeti tavu, jer ovo svakako ide u tavu. Odmah ću uzeti tavu i odmah ću stavljati u tavu.
jer tako mi je lakše, da ne prljam džaba suđe. Sitnim ovo puno, nego malo veće kockice stavljam, ekipa moja lijepa, da bi onaj dobio bolji ukus pileta. Ovo moram prepoloviti popola, da mi onaj ne bude puno debelo. Što se tiče piletne ekipa, moja lijepa poštena. Piletnu ćemo sad samo malo posoliti. Neće trebati. Ovo ćemo naravno oprati. Sad samo ovo da pokupim ovo što se polijepilo. Naravno bacimo u smeće. Tu. Treba nam malo soli. Malo smo posolili. Uzeti kašiku. Pokupimo sol s kaškom ovako, ovu piletnu sol ovako izmiješamo. Prvo trebate onaj, kako se zove, ugrijat ulj, ali u ovom slučaju ja ću malo staviti ulja, ništa puno. Promiješati opet ulje. Prvo trebate naravno ulje nasuti da se ulje ugrije, onda da bacite piletnu na ugrijano ulje, ali da ja ne bi prljio. Da ne bi prljio suđe džaba, evo lako ćemo mi to raditi. To smo pripremili, ovo i ovo dvoje ćemo skloniti. Šta nam treba sad? Treba nam riža.
Sad ću vam pokazati kako ja režu uzmam. Uzmam ovu rižu, ekipa, što je u kesi. Imam još jednu i ovu. Znači, ovo vam je riža, evo ovdje vam piše, vidite ovdje. Gdje piše, šta piše. Skuhajte kuhano kuvanje u vodu. Deset minuta se pravi, to sam htio da vam kažem. Znači, prokuhate vodu i ubacite ovu rižu u prokuhanu vodu 10 minuta i riža je pečena. Znači, ovo ćemo ponijeti, ali ćemo nasut vode sad vamo. Nastavljamo vamo video. Nadam se da se vidimo. Znači, tu je boca. Ovo se odvrne. Kad oće bela, oće bela. Kad oće bela, oće bela. Prvo ćemo prokuhati vodu, ekipa. Prvo ćemo vodu prokuhati, napraviti rižu, pa ćemo onda praviti piletu. Mislim da nam ne treba više od pola litra vode. Malo ćemo nasut više od pola litra. Evo ovako, ovo je dovoljno. To je dovoljno. Malo vjetrić puše, nadam se da neće smetati toliko. Evo. Stavite sada kuha voda. Poklopite. I čekate sad dok se voda ne prokuha, pa onda tek stavljate rižu u vodu. Ali isto sam trebao malo vodovu posoliti, što ću sad ju raditi. Znači, posolit ću vodu malo više radi riže, da mi bude malo riža posoljena. I to je to, vidimo se dok prokuha voda. Voda samo što nije provrela, znači vidjeli ste da smo nasuli vodu, malo je posolili i sad ćemo ubaciti ovu rižu ovako i to se kuha 10 minuta u prokuhaloj vodi. Neka još nek baci ključ, nije još, ali vidjeli ste, piletu smo nasjekli, samo smo je posolili, ništa više nismo radili. Isto tako i rižu ćemo samo ubaciti. Voda je počela ključati, evo vidite. Hop, počela je ključati. Znači, možete vi ovako ubaciti, ali ja volim da je ovako malo ovako, da je ovako razberem, da ima svugdje pomalo i onda je samo spustim ovako, hop, i to je to. Uzmem kašiku, i ne treba mi kaška, evo, sama je otišla dole, sad 10 minuta nek se kuha u ovoj vodi. Ne moram ni poklapati, ali evo ja poklopim ovako, nema veze, smanjim vatru. Smanjim vatru i na blagoj vatri pustim 10 minuta da se kuha. Da ne bi, ne volim ovo kad prska ovako. Blaga vatra, a opet ključa puno. Nema veze, ne ključa. Ovako ću ostaviti, nek radi, pa se vidimo mi kad budemo piletu pravili. Inače sad ekipa kad se
ovo iskuha, šta radim, ja odim, prospijem ovu vodu i odim tamo, naspijem drugu vodu i malo ohladim rižu. Ohladim rižu da bi je mogao ispjest. Mislim, ohladim, operem rižu, tako ćemo reći. Pošto vidite ova voda kakve boje od riži, vidite ovo. Ja ovu vodu prospijem, naspijem drugu vodu, saperim malo rižu u toj vodi, a ujedno malo i ohladim rižu i onda vidjet ćete postupak koji slijedi. Ovo još malo i gotovo je. Još možda neki 2 minute, ali nek stoji još malo. Nije još 7 minuta je tek tu u vodi. Uglavnom, pri kraju je ekipa 10 minuta, ja mislim, mirši riža od ozdo, ja mislim da je to gotovo. Sad ćemo lagano smanjiti plin, da ne trošimo plin, idemo prosuti ovu vodu, nasuti drugu, malo saprat rižu i nasuti opet malo vode druge da se malo ohladi dok pripremimo piletnju. Vidite rižu, idemo samo da operimo nogu. Stavljamo piletnu, da zapečimo piletnu. Imam ovo vrhnje za kuhanje. Znači, rižu smo pripremili. Evo je ovdje, malo se hladi u vodi. Evo vidite kako izgleda, hop. Hop. Aj, sad si došao, šta sad došao tu s kamionom? Dobro ukovorio. Evo vidite, pileta mora da pobijeli sva. Da bi nasuli ovo vrhnje za kuhanje. Znači, moramo piletu prvo da ispržimo. Pobijela je, što je najbitnije. Pospijedim ovo da nema vode u riži.
Ovdje ima ovaj dio gdje se otvara riža. Evo, otvorila se. I kasnije je samo ubacimo. Evo vidite. Filepa dobija ovu zlatnu boju. Neko plaće ekipa, evo sad nastavimo. Pola ovog ćemo nastaviti vržnja i ostaviti za sutra. Možda me prevarilo, možda sam malo više nastavio sad, ali nema veze. Moram ovo sad odmah izmiješati. Evo vidi. Svađa se ekipa, čerka i mama. Se svađaju. Holanđani. Nešto nije u redu. Ali sada vam ja kažem. Sad po pravilu, ja ne bi trebao da stavim sad rižu, ali ja ću staviti rižu sad ovdje odmah i odmah umiješati. Evo. To je to. To je to. Sad odmah riž umiješam u ovo, ekipa. Zavrnete plin pošto je to gotovo. I to vam je ručak par excellence. Ovo vrhnje ne treba puno. Minuta, dvije, uvr glave, samo ovo da ufati. Ekipa, prijatno. Vujru, dođite da jedemo zajedno. Imam još ovdje malo za sutra. Nasuć malo mlijeka. Ništa, hajde vidimo se vamo kamionu. Malo je sperlina na polju. Ali eto, ručak je spreman ekipa. Oprostite, uglavnom, hvala vam, evo što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam video biti malo od koristi. Ovo je nemoj način, ko priprijeva drugačije, svaka čast. Ja volim vakuum i to je to. Što da vam kažem, hvala vam, prijatno, ne zaboravite baciti jedan like. Pretplatite se na kanal, naravno ostavite vaš komentar. A mi se vidimo u drugom videu, do tada. Ugodan ostatak dana i... Ćao!